Sokate je to bio, evo prilike i bit će penal. Penal za fudbalere Crvene zvezde, uz to i crveni karton za Ifeta Đakovca. Kataj, onda je ovde Đakovac sapleo Pavkova. Izgledna prilika za gol i kada je već dosudio penal, jednostavno Lazar Lukić mora u ovakvoj situaciji da pokaže i Đakovcu crveni karton. Imaće Crvena zvezda priliku da dođe do drugog pogotka. Ben 2-0. Jorgić, odlučio se Ben za Jorgićev desni ugao, precizan udarac i Crvena zvezda povećava prednost. Sada Crvena zvezda ima dva gola prednosti, ali i igrača više u nastavku utakmice.